Mi se pridružujemo odavde iz Pirota u toj borbi da Mihajlo bude što bolji. Ima humanitarnih akcija, međutim, sve to kap u moru. Ovo je problem koji treba i mora da reši država. Od 2019. godine Ana Stamenkov čeka na odgovor da li će država moći da obezbedi taj ataluren lek koji treba samo da zaustavi, to vi bolje znate od mene, da zaustavi bolest. Kako statusno mogu da se reše ovi problemi? Nama su deca najdragocenija, vi ste u Beogradu, ponekad neke televizije zovu da se pomogne nekoj deci iz Beograda. Moje pitanje je uvek kako da se pomogne Mihajlu iz sela Blato, kraj Pirota, koji ne može da stigne na N1, na Novo S, na RTS i tako dalje. Da sva deca budu u istoj koloni i da sva deca mogu da se ravnopravno leče i da negde budu, da li u fondu, da li tamo u bolnici ovoj, da negde budu u nekom redosledu kako će se lečiti. O tome želim sa vama da razgovaram. Pa evo da vam kažem, mi u udruženju zaista se borimo podjednako za sve članove, bez obzira gde se oni, da kažem, žive ili nalaze. Konkretno, ja sam upoznat vezano za taj zahtev za ataluren, jer je još 2018. taj zahtev prvi put podnet i u taj zahtev je, da kažem, uključivo i mog sina. Nažalost, moj sin umeđu vremena je prestao da hoda i on više nije, ne ispunjava uslove za trenutno ne ispunjava uslove za tu terapiju, jer postoji, da kažem, očekuju se da će se rezultati novi pojaviti koji će potvrditi da taj lek pomaže i dečacima koji više ne hodaju. U svakom slučaju, činjenica da je taj zahtev od 2019. se nalazi na razmatranju Komisije za retke bolesti u fondu, znači, za, da kažem, zdravstveno osiguranje i do danas taj zahtev nije odbijen, međutim još uvek nije doneta odgovarajuća, da kažem, pozitivna odluka i mi kao udruženje i zajedno sa da kažem, kolegama iz krovne organizacije iz NORPS-a, znači iz Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije, pokušavamo i planirano je da u nekih sad narednih mesec dana da iskoristimo, pošto 7. septembra je, da kažem, svetski dan borbe protiv Dišenove mišićne distrofije, tako da planiramo od, da kažem, druge polovine avgusta do polovine septembra da opet, da kažem, budemo malo više prisutniji u medijima i da istaknemo probleme, pogotovo za dečake, za koje, ono što sam malo pregovorio, postoji ta terapija talurenom koja je odobrena na, da kažem, u svim zemljama Evropske unije i mi sad se borimo da ta terapija bude odobrena i u Republici Srbiji. Ataluren, izvinite, ataluren nije na listi, je li tako? Nije. Znači, to je ono što sam rekao, 2019. taj zahtev za odobrenje čeka, odnosno nalazi se u komisiji. Komisija ta treba da donese odluku, da potvrdi da je ta terapija, da kažem, delotvorna i da se odobri, znači da se definišu uslovi, znači pacijenti koji imaju Dišenovu mišićnu distrofiju, da je u pitanju nonsens mutacija, znači oni su kandidati koji su, da kažem, deca kod kojih je ta dijagnoza potvrđena. Za sada je važno da ta deca, da kažem, još uvek odaju i onda ti dečaci bi bili, da kažem, kandidati da dobijaju ovu, da kažem, da dobijaju ovaj lek. I mi smo, da kažem, s naše strane, zahtev je i potekao iz klinike za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu u Beogradu. Tamo sam sad zvao sam ih tamo. Da. I, da kažem, jer su i lekari tamo upoznati i oni su, da kažem, podržali, da kažem, taj predlog, zato što znaju da ta terapija jeste delotvor.